Pozdrav, dragi moji, dobar vam dan. Evo vaše majke. Kuc, kuc. Jeste dobro, a? Ja se nekako iščupa. Nadam se da će moji nezvani gosti uskoro da izađu na ulazna vrata. Nadam se da će, jutro sam bila na pijaci sa dekom, donala sam voća. Prijao mi je vazduh posle kiše, baš ono, a fino nije me treslo. Nadam se da će da popusti nekomu 20 dana skoro. Dobro, ali još ono, nemam baš najbolje snage. Ali, proći će. Šta ćemo danas spremiti? Nešto mi je ova stolica niska. Se vidimo sad malo bolje. Danas ćemo napraviti jedan brz recept opet za vas koji volite brzo hranu. Ovdje su potrebni široki rezanci. Koliko nemate širokih rezanaca, može doći bilo šta od testenine. Ja ću ovoga puta koristiti, Bože drage, šta sve neće da se sedi, kamiončiće, aviončiće, automobilčiće i šta je ovo? Ovo je nešto. Aha, motorčić. Jako zgodno, fine paste. Znači, ajde, idemo da skuvamo testeninu i da vidimo šta ćemo najbrži način kako je spremiti. Najduže što će nam trajati, to je kuvanje testenine. Za njoj je potrebno oko 15 minuta. Ja bar toliko kuvam. Znači 15 minuta, a svi vi ostali za dodaci su već po vašoj želji. E sad, svi vi volite tu testeninu sa, našto kad su u pitanju špagete, ne znam, rezanci, šta je znam, volite sa mlevenim mesom. I otvorate frižider, nema mlevenog mesa, šta ćemo? Daj šta daš. Ja sam pronašla, evo, mesni narezak. Poslužit će i to, znate kako fina. Našla sam i dve paprike koje sam odmrzla da napravim belolučinu. Izvadila sam i nju poseckala. Zatim, mrzi me sad da seckam onaj luk crni. Imam u kesici, što da ne. Jedna kašika crnog luka, suvoga. Zatim, beloga luka. Mrzi me vas, ne treba to da ono. Treba mi paradajza. Možete kečap, a i možete jedan paradajz oljuštiti pa ga malo sasicati. Treba će vam malo pešnog lista. Evo, možete dodati malo maslina, soli, bibera, već šta još želite u to. Znači, to će biti brzinski urađeno. Pogledajte, družite se i danas sa vašom bakom i dekom. Hvala što me pratite. Idemo kecenice oko struka i idemo napraviti jedan lijep obrok. Znači, potrebno nam je oko 30 minuta da sve ovo napravimo. Duše! Malo popržimo papriku. A zatim dodamo mesni narezak. Iseckati ga onako sitnije, baš da ne bude. Dodajmo jednu kašiku crnog luka. Dodati još i beloga luka. Ja
Evo je. Možete malo od kačkavarja oduzgo, možete već po želji dodati vaš ukus šta želite od začine. Pa navalite. Za male pare, pogled puna činija. Vas troje ima na ruče. Od 250 grama testenine. Evo sam. Osta da živa. Napravi. Ali malo me je preznojavalo. Nije me treslo, nije me drmalo na 220. Ali malo me je preznojavalo. Još je to usto, uskoro ću da ga šutnem na vrata. Ja. Ovo ona klopa na brzinu. Koja je lepota? Ništa mu nedostaje. Sve je tu. Čoveč, što je dobro. Pogledajte sa koliko malo sastojaka sa puno volje želje da to napravite, sastavite u jedan fini ukus. Da, da. Predobro. Verujte mi da je... baš je dobro. Eto, pa probajte. Probajte i ovaj recept. Znači, ovo vam je mesni narezak. Ma što da ne. Sve što možete manje, ne morate se mučiti. Ali ako ćete pravo, ono, starinsko, ono, seckajte luka, seckajte sve ostalo, to je ono pravo. A ako ćete nešto na brzinu, pa i ovo mi je bolje nego da kupujete tamo, ko zna kako porekla. Hvala vam što ste mi gledali. Izvinite što je ovakav recept, znači recept na brzinu. Nije neko kuvano. Tu možete ispržiti malo svu slaninicu, pa onda dodati papriku. Još će dati šmeh od one svoje slanine. Ja sam mislila, ali nisam uradila da mi se ne zapuši. Čujemo se u sljedećem videu, možda sutra, možda preko sutra. Nadam se da će biti sve bolje i da ću prezdraviti, kao i svi vi, inače jako puno ima bolesnih. Jutro sam se čula sa jednom ordinacijom koja je ultrazvučnom u Despotovcu i kažu da ima jako puno bolesnih. Ja ih ovom putu pozdravljam, da mislim da se Sunce zove. Ordinacije nisam dobro zapamtila. Ja ih pozdravljam ovoga puta. Svi prate Bakin kanal, nevjerovatno. Sad kad sam jutro sišla na pijac, toliko mi je to slatko. Ide jedna konobarica. Nosi preko zebre. Nosi poslužavnik, kafu i kiselu vodu. I sad ja ide kao, pazimo vama da nas nešto ne oduo od ovih automobila. Ona prolazi pred nas i viče, čao Bakina kuhinja, ja se okrenu, ja kažem čao, ali to mi je toliko slatko bilo, ne znam ni kako se zove, evo, ljubi je baka, a na pijaci svaki treći, dobro jutro bako, bako jeste ozdravili, kako ste bako, baka jelo, vam je dobro sad, tako, mislim, stvarno, stvarno, Jagodinci me
Evlinci me baš, baš poznaju i hvala im što se jave i javite se, brate, uvek. Ja ću uvek podeliti osmih sa vama. Čujemo se sutra ujutru ponovo. Nadam se. Ako ne, zna se. Biće neki dobar recept od pre 6 godina. A? Dobro, ajde, od pre 5. Hvala vam. Ljubim se Šabaka, neka vas sve Bog, dragi, čuva, Bože, molimo ti se, daj, podari nam da budemo zdravi. Sačuvaj nas samo od teške, teške bolesti. Eto, počela sam rečenicu sa ovom dijagnostikom ultrazvučnom i rekla mi ona sestra ili doktorka već ko da ima jako, jako puno bolesnih. Naravno su u teškom stanju, oni koji imaju treći ili četvrti put, već je, Bože, dragi. Zato ćemo se moliti Bogu da nas malo zaobiđe. Duše bakine.